u Los Angelesu. Srbi se pripremaju za doček još jedne nove godine. Srpske, kako će se ove godine proslaviti, reći će nam Nikolina Berga, koji je ispred hrama Svetog Save u Beogradu. Trgovi i restorani širom naše zemlje večeras će, čini se, biti puni zbog proslave Nove godine po julijanskom kalendaru. Srpsku Novu godinu Beograđani i gosti Beograda tradicionalno dočekuju ovde na platovu ispred hrama Svetog Save. Inače, ovaj doček svake godine privlači se veći broj turista, naročito onih iz regiona, tako da svi oni koji večeras budu proslavljali Srpsku Novu godinu na ovom mestu u 21 čas uživaće u muzičkom programu, a svakako u 23:30 ovde će biti održan moleban i molitveni skup podrške srpskom narodu u Crnoj Gori, na Kosovu i Metohiji i u svim srpskim krajevima. Takođe, u ponoć tradicionalno građane očekuje ovde i vatromet. Do 90. godina doček Srpske nove godine bio je zabranjen. Kafane su se zatvarale u 22 časa, ali su Srbi ipak nastavili da je slave tajno. Stariji se prisjećaju kako je doček nekada izgledao. Bilo je lepo, mada su nam branili malo. U stvari ne suštinski branili, jednostavno su zatvarali restorane. Pa pre kad smo bili klinci, srednja škola, skupimo se pa kao napijemo se i tako dalje. Kad dođem na ferije zimsko kuće, onda ceo januar se slavio. Ipak, tradicija je ostala. Iako nema onu draž zabranjenu kao ranije, slavi se i dalje po kafanama, ali i kafićima i na trgovima. Ima i turiste koji su baš za ovu priliku došli u Beograd. Ja vam nisam odavde, ali ne znam da me curadba, da. Gde ćete ga vodiš? Pa ne znam, možda po gradu negde, pa ćemo ja vidimo. Verovatno kod kuće ili sa društvom, možda negde kod nekoga, neka kućna žurka ili tako nešto. Za one koji vole tradicionalnu proslavu, Skadarlija je pravo mesto. Za razliku od međunarodne nove godine, cene za srpsku su niže, ali je i dalje potrebna rezervacija. Doček srpske izgleda isto kao i doček ove obične 1. januara, to je 31. decembra. Isto imamo svečanu večeru koju pripremimo našim gostima i naši tamburaši ih zabavljaju i trubači u 00. Nekada je bila zabranjena, a danas kada nije, sve manje Srba je proslavlja. Nekima više nije gušt da je slave kao ranije, a takođe dosta se ljudi istroši za Novu godinu i Božić, pa i to razlog zašto je ne slave. Biljana Aleksić, televizija Pink.